jeste jedna, na različitim nivoima jedna važna stvar. Vrlo je bitno kako to ljudi koji se bave umetnosti ili nekim drugim sferama znaju koliko je važno znati čitati sliku i gde je zapravo provokacija i kao što je gomila ljudi se inače rekla umetnost kog ne provocira ni umetnost. Ali, Marko, zašto bi tebi, recimo, bila ova izložba važna, pod jedan? I pod dva, kako se odnositi i kako vi kao grupa ljudi koja je rešila da izađe, kaže, mi smo ateisti, stop, više, kako su vaše iskustva, zašto ste, na primjer, podržali Pride? To je isto važno, jer se uvijek nekako vodi debata, da li Pride ima političku platformu, da li ovo, da li ono, zašto ste vi nekako zaista neupitno stali uz nas, i gde smo trenutno kao društvo što se tiče odnosa sa Pride? Pa počeću od ovog poslednjeg. Znači, podržali smo naravno Pride, zato što smo i mi pripadnici jedne od marginalizovanih grupa u ovom društvu i potpuno je prirodno da se podržavamo. Posebno što je naš slogan ono što je za nas i ključno, to je protiv dogmi i neznanja. Mi se borimo aktivno koliko god možemo, upravo protiv, ne samo protiv verskih dogmi i neznanja, nego protiv svega onoga u društvu što čini da naše društvo bude, možda je ružna reč, ali je potpuno iskrena, zaostala i zatucana. Znači, malo čas sagovornik je spomenuo anakronost crkve. Ta anakronost, ja se bojim, ne ide samo 200-300 godina unazad, ona ide nekoliko hiljada godina unazad, što se jasno mogu videti iz jučerašnje štampe gde je izašlo je stvari samo jedan detalj intervjua gospodina Gavrilovića koji u svojoj organizaciji obavlja posao patrijarha sa umetničkim imenom Irinej, gde on u svega nekih desetak redova koliko je preneseno ispričao sve ono što spada u najcrnje moguće dogme i u najcrnje moguće neznanje. U prvoj rečenici on je rekao, da on homoseksualce sažaljeva, što u smislu da hoće se prikaže kao čovjek sa empatijom mogu da shvatim, ali poručio bi mu da i mi svi razumni ljudi njega sažaljevamo. Tako da, da zna da ima posla sa ljudima koji su takođe vrlo empatični. Takođe rekao je da misli da je homoseksualnost nešto što je jače od ljudi. A naravno da je priroda jača od onoga što imamo umislio. Dalje kaže da je u pitanju devijacija ljudske prirode kako ne vidimo nigde u prirodi. E sad, tu je pokazao ono što je jedna od glavnih oblika tog dogmatskog razmišljenja, a to je jedno katastrofalno neznanje, znači, takođe i neinformisanost. To što on nije informisan da je još pre par decenija, čak i u najzatucanijim društvima, došlo do promene, da kažem, medicinskog kodeksa koji je homoseksualnost trajno izbrisao sa spiska bolesti, njegov je problem. To što on ne zna da u prirodi preko 500 vrsta sisara imaju registrovanu homoseksualnost, u okviru svojih vrsti, to je takođe deo njegovog katastrofalnog neznanja i neobrazovanosti. Takođe, primetio je da treba tim osobama pomoći da prevaziđu ovu neprirodnu anomaliju. E sad, pošto takođe nije baš izgleda najbolje informisan, to što je meni kosa crna, to što je nekome plava, što neko ima zelene oči, što je neko visok ili je niži, sve su to u stvari anomalije na genima, ali on recimo ne razume da to da se mi rađamo kao heteroseksualci ili homoseksualci ili bilo na koji drugi način seksualno određeni, to je, da kažemo, deo rekombinovanja gena koji je urođen. Dakle, to nije pitanje izbora. Takođe, nešto što njega vjerojatno bi intimno uredilo, svi se rađamo kao ateisti. To što neko kasnije postaje ili mu je nametnuto, tako što je... To što je u patrijarhalnim društvima, uglavnom, još malo i deca nametnuto da budu krštena ili na bilo koji drugi način inicirana u neku religiju, pa se dešavaju čak i bizarne događaje i monstruozni događaje, da nedavno sam čitao u novinama da se jedno dete udavilo pri krštenju i da su roditelji rekli, pa ne krivimo mi sveštenika. Tako je Bog hteo, što su budalaštine neopisirane. Takođe, u tih svega desetak redova lupetanja, naravno da je spomenuo da kad je natalitet u strahovitom padu, ne mogu da podrže ovakav pokret greha. Sad, pazite, to dolazi od čelnika jedne zajednice,
ljudi, muškaraca koji se oblače u suknje, koji nose nakit i sličan šljaštići aksesuar, potpuno suprotno njihovoj srednjoj snizi, i koji su se zavetovali da neće imati decu. I sad, on pokušava nekoga da ubedi da LGBT populacija ugrožava porodicu. Ja sam oženjen, imam malo dete, čekam na drugo dete, i ne vidim kako neko sa 2 grama mozga može da pretpostavi da je ta činjenica na bilo koji način ugrožena time što mi kao Udruženje građana Teisti Srbije podržavamo, naravno, Pride, podržavamo ne samo zato što je to ustavno i zakonsko pravo bilo koga da iskaže svoju posebnost i što ima pravo da prošli, to što je izgleda samo u Srbiji potpuno nevjerovatno da 300 metara ne može da par stotina ljudi da pređe i da ministra policije koji su vremeno i premijeri koji su vremeno ne znam koliko je desetina drugih funkcija, gde verovatno taj premijer šalje onda mail ministru policije, pa taj ministar policije odgovara premijeru, a u međuvremenu se dogovara sa prvim zamenikom predsednika vlade koji istovremeno šalje mail verovatno ministru odbrane koji takođe je on. Mislim, za psihologa verovatno tu ima puno posla da se odbrani. Gde oni ne mogu da obezbede da par stotina ljudi prođe par stotina metara, ne prizivajući nikakvo nasilje, već u odbranu toga što bi neko drugi sa strane došao da pravi nasilje, kaže, ne, kaže, mi smo sada obezbedili mir u Beogradu. Ne, niste nego ste obezbedili fašizaciju u Beogradu. Znači, ta jedna uravnilovka... Ta uravnilovka gde kaže mir je u Beogradu, ako niko ne šeta, pa to nije mir, to je samo... To je Orwell. Znači, ne, čist Orwell, znači, ne sme niko ništa da radi, ne sme... Do duše, sve, ček da ih vidim kako bi sprečili, ne znam, Dveri ili bilo koga, ili recimo navijače, ajde neka ne budu Dveri, kako da spreči navijače kad je sam na svojoj, da kažem, promociji posle izbora imao vođu navijača. Znači, on je u potpunom, da kažem, suštinskom konfliktu interesa. Pa dalje, što se tiče same izložbe, pre svega, umetnost je, kako je to više puta lepo rečeno, u oko posmatrača. Nekome to može da se intimno sviđa ili ne sviđa. To je umetnost. Ja mogu da razumem ili ne razumem kubizam. I mogu da više volim ili ne volim realizam. Ali umetnost je umetnost. Umetnost provocira, umetnost je nešto što je neko drugi percipirao kao vredno na ovaj ili na onaj način. Poenta u svemu u tom apelu za zabranjivanje izložbe nije u tome što je on nigde video te slike, nego u tome što je prijatelj prijateljev prijatelja preko kumove šurnjaje pa njene svastike čuo da je to nešto ružno. Jer u medijima se samo spominje, aha, Isus u štiklas. Ja lično tvrdim da tamo ima daleko provokativni da kažem umetnički del, ali oni su čuli Isus u štiklas. Kako Isus u štiklas? Pa to je kao pre par nedelja kad je u štampi bilo da je ispoljalo takozvano evanđelje po Mariji Magdaleni, gde lepo piše da Isus bio običan čovjek koji je bio oženjen, imao porodicu i sve to. I gde je listom odgovor, znači potpuno nenormalan odgovor većine hrišćanskih verskih vođa bio, pa da, dobro, a to i da je tačno, to ne menja ništa u našoj veri. Pa ljudi, to suštinski menja vašu veru, vi ste utripovali da je u pitanju Bog. Sad izgleda da je to neko ko je bio oženjen, imao je decu, imao je normalan seksualni život, jeli? I vi kažete, pa ne, to može to da bude i u redu, ali to nama ne menja ništa. E, znači, mi se susrećemo upravo sa tim konkretnim dogmama, konkretno neznanjima. Spomenuti su ovde bili i Vuk Karadžić i Dimitrije Obradović, koga oni znaju kao Dositeja. Pa, mislim, on sam se odrekao tog svog monaštva. Ono što pokazuje jedno izuzetno licemerje Srpske pravoslavne crkve je to što mi znamo da su ta dva velika posvetitelja sahranjeni u porti Sabornoj crkve, a najveći protivnici njihovog rada za njihov život su bili upravo predstavnici crkve. Znači, Vuk Karadžić je maltene bio pred anatemom, znači on nije smeo da se pojavi pred većinom crkvenih velikodostojnika, Dimitrije Obradović ili Dositej, bio je izopšten, bukvalno iz crkve, ali mi imamo i dalje paradoksalnu situaciju, znači oni sada njih jako cene, i jako je popularno kada se priča o patriotizmu spomenuti nekako i njih, ali nekako zaborave da je Obradović rekao knjige, braćo knjige, a ne zvona i praporce, to se nekako slučajno zaboravi, kao što se i zaboravi da je vrlo zgodno za zamajavanje širokih verničkih masa, to što će recimo, ono što po čemu je pravoslavlje nekada bilo avangarda u tom čitavom verskom svetu, to je da se služba obavljala na narodnom jeziku, da je to danas mrtav jezik. Znači oni službe pevaju na crkvenoslovenskom koji ne govori niko.
što je jako zgodno, zato što većina vernika nema pojma šta je tamo otpevano, ali zvuči jako mistično i mora biti da je nešto jako važno. Znači, susrećemo se sa potpunim anahronizmima, osim vjerovatno kada su u pitanju najsavremeniji automobili, tu su prilično onako upućeni u tematiku, ali ovako neke stvari, znači šta je Svjetska zdravstvena organizacija izbrisala sa liste bolesti, to ne dopire do njih. Šta je savremeni kalendar koji je Miluti Milanković unapredio, to ne dopire do njih. Znači, jako je lepo da Srbi imaju nekoliko novih godina. Ako možemo da izmislimo još neku, nekom među kalendaru, to bi bilo jako zgodno. I da, zato što to stvara fenomenalnu priliku da onaj crkveni kalendar bude tako još jedna mistična knjižica na 15-20 strana, gde jo, vidi, danas je 12, mene nije 12, danas je 26, jo, koji je to dan? Ema, nema veze, imamo praznik crveno slovo. Znači, potpuno se susrećemo sa nekim neverovatnim stvarima, koje s jedne strane deluju komično, ali sa druge strane su zapravo strašne, jer taj gospodin Gavrilović sa svojim, da kažem, umetničkim imenom Irinej u okviru svoje organizacije predstavlja suštinski 90% popisno deklarisanih građana ove zemlje koji kažu da su pravoslavne vere. Poruke koje on šalje, ta otvorena pisma, zatvorena pisma, intervjue i tumačenja, medicinske dijagnoze i ostali pokušaji uticanja, zapravo direktno govore ljudima koji njega podržavaju, odnosno versku zajednicu na čijem čelu je on, kako da se ponaše. Kada je izašla ta vest, to je, čini mi se da sam inače u Blicu video prvi put tu vest, vrlo pažljivo sam prošao kroz komentare. Ta doza, ne samo, možda čak i benigno reći da postoji neznanje, to svugde postoji, ali ta doza suštinskog klerofašizma, suštinskog pozivanja na nasilje, jedan od komentara je bio od jedne majke koja je napisala kako vas nije sramota da pišete takve negativne stvari o ljudima koji nisu bolesni, imam dvoje dece, jedno dete ima homoseksualne sklonosti, pa šta to treba da znači? Dva, tri komentara ispod toga javio se neki, kaže, e, kako ti nije sramota da ti komentarišiš, ti kaže, hoćeš sad svoju sramotu da sakriš ti, bolje da si se rešila kod deteta. Znači, kakve su to sulude poruke? I onda znate da postoje u našem društvu takvi ljudi, koji ne samo što su spremni pod nekim pseudonimom da pišu na internetu, to su ljudi koji su spremni i na otvoreno nasilje. Do pre par godina oni nisu imali toliko prostora i oni smo mogli da ih lako identifikujemo kao određene ekstremne pojedince poput Mladena Obradovića iz Obraza, koji je navodno osuđen, ali nema ništa, jel da, od izvršavanja te presude i gde on i dalje može onako da se šećka kako hoće i da planira i dalje akcije. Imate ljude koji važe za raspope, poput onog Žarka Gavrilovića, koji objavljuje, ne znam to da nazovem knjigom, to je neka vrsta pamfletića koji sam pre neki dan imao prilike da vidim, gde on pokušava sada, jel da, ekstremno stručno da analizira, kako oni vole da nazovu homoseksualizam. Znači, oni inače jako vole te izme. Pošto i ateizam je, tamo je za njih isto što je komunizam, i onda daj da nađemo još neki izam koji će da se, pojavi u celoj toj priči. E, a to su ljudi koji motivišu na određeni način omladinu koja, deo omladine zapravo, koja nema jasnu perspektivu toga čime će se baviti u životu, jer nema naročitu priliku da se bilo čime bavi u životu, onda je lakše da se pronađe u nekoj zajednici koja im daje priliku da tu svoju akumuliranu agresiju i nezadovoljstvo kanališe na najbrutalniji mogući način, a to je pokredi nekog, nije problem. I onda imate uglađene predstavnike tih grupa, poput Glišića i, ne znam, ekipe iz Dveri, koji izađu i onda kažu, pa ne, mi ne podržavamo nasilje, ali onda kažu ono što je stvari ključ u celoj priči, ali mi potpuno razumemo ljude koji se bave nasilje. Pa da, ali ti si predstavnik neke organizacije. Ako ti kažeš, ja lično ne podržavam, znači da ja tebe neću vidjeti sa bejzbol palicom, ali pošto ti razumeš ono ko će time da se bavi, onda znači da ćeš stajati sa strane, da ćeš tapšati, da te neko bude prišao da nekome razbije glavu bejzbol palicom. Ja nemam čarobni recept kako bismo mi rešili te probleme. Znači, zapravo recept je jednostavan, društvo treba edukovati. Ali to mora da krene od vrha države, da postoji neki plan. Da se prvo ispoštuje taj ustav koji nas definiše u članu 11 kao sekularno društvo, gde su crkva i država odvojene, pa da onda kažu jednu trenutku, ok, sad ćemo da skinemo Srpsku pravoslavnu crkvu kao dominantnu versku zajednicu ovde sa tolikih budžetskih izdvajanja, bizaran je podatak da ta verska zajednica dobija 2, 3 ili 4 puta, zavisno od godine, više sredstava nego Crveni krst Srbije. I to samo redovnih sredstava. Da ne pričamo o doplatnim markicama koje se od 4 do N puta godišnje stavljaju u opticaj, gde ta crkva namiče pare za hram Svetog Save.
Interesantan je podatak da taj hram se u poslednjih 22-23 godine gradi, a da je Hagia Sofia u 6. veku podignuta za 6 godina. A oni nikako da namaknu pare da završe hram Svetog Save, a daj se šakom i tako. I svi moramo da plaćamo to. E znači, kad ih odvoje od toga, da napravimo prvi korak, znači da uvedemo napokon samo ono što piše u Ustavu. Znači, borili su se dva dana da se glasa taj Ustav, samo da bi bio izglasan. Da namaknu 50% plus još jedan glas. Hajde da ispoštujemo to, hajde da imamo sekularno društvo, hajde da obrazujemo narod. Kad kažemo obrazovanje, ne mislim na veronauku, veronauku vratiti u crkvu, tamo gde je odakle i krenula. Znači, nije nikakav problem, ako ljudi žele da šalju decu na veronauku, nek ih pošalju u crkvu. Znači, školu ostaviti obrazovanje. Da obrazujemo decu, da ne dozvoljavamo da se ovakve šalatanske izjave da je homoseksualnost bolest, promovišu u javnosti. Znači, gde je poverenik za zaštitu ravnopravnosti, gde su ti svi silni branitelji, zvanični branitelji ljudskih prava? Ne mislim na nevladine organizacije, mislim na državne institucije koje su zaduženi. Gde je taj neko koje treba ovo da pogleda kaže, čoveče, Gavriloviću, tužba, isti normalno, kako možeš da kažeš da je to bolest? Kako ti možeš da kažeš, treba pomoći tim osobama da prevaziđu ovu neprirodnu anomaliju? Pa šta, treba da ih pošalje kod nekog Peranovića? Jel to lečenje koje oni percipiraju kao, jel to oni percipiraju kao normalno? Šta treba još da se desi, da bi neko napokon shvatio da su stvari otišle predaleko? Da dok normalan svet, da se razumemo, znači ateisti Srbije, niko normalan ne traže zabranu religije, tamo posle, to je svačije intimno pravo. Ali molim vas, odvojite religiju od države. Izvucite ruku sveštenika iz mog džepa. Ja ne želim da plaćam njihove hramove. Prste tih sveštenika iz glava male dece u školama. Šta će oni tamo? Koji roditelj želi da vodi svoje dece? Da, ne, pa, ne samo glave, da. To je posebna priča što devijacije koje oni jako vole da ističu, da se dešavaju u društvu, ne primećuju kod sebe sami. Znači, to što im je nimalo sumnjivo što sami nose kamenje nakit, to manje više, ali to što imaju sklonosti neki od njih da skrenu ka nekim devijacijama koje su vrlo kažnjive zakonom, to nema veze, to se zapeška. Mi imamo svakodnevno, evo, pre koliko ima, možda mesec dana ili tako nešto, da je Peranović uhapšen, šta se sad zna o tom događaju? Ništa. Oni su radili analize, ne znam, VMA, ovamo, nama to je trajalo. Napokon se utvrdilo ono što se znalo još i prvog dana, da je on ubio čoveka. Mislim, kako može neko sam sebe metalnom štangom 100 puta da udari u glavu, jer je to bila jedna teza, ovaj je sam natrčao na štangu, kako može 100 puta da natrči glavom. Znači, utvrdilo se da je čoveka ubio i sad ništa niko ga je bio pritvor. Bojimo se samo da se ne desi isto što se desilo par nedelja pre toga, kada je grčki monah na autoputu, vozeći punom brzinom, naravno desni auto, pregazio dvoje ljudi, i gde je taj isti Miroslav Gavrilović, odnosno patrijarh Kirinej, sklonio u obližni manastir i dobio dozvolu ministarstva unutrašnjih poslova da čovjek, znate, za njega je najviše kazna to što je mu bio ljudi. Neka on bude lepo u manastiru da okore svoje grehe. Pa, to je u startu, znači, abolicija za svakog da to napravi bilo šta. Znači, sad da se pojavi neki vernik koji bi napao ljude na prajdu, on može lepo da ode u manastir i da kaže, pa nemojte, za njega je najveći video, ovaj, najveći kazan to što je nekoga napao, on je zgrešio, sad neki ide lepo nekog daje za svoj grek u manastir. Potpuno jedno društvo koje ide dan za danom se više i više unazad. Mi to ne vidimo jasno zato što svi tehnološki, čitav da kažem, sva tehnološka dostignuća su nam dostupna, sve ga ima u radnjama, mi imamo iluziju jednog normalnog života, a zapravo pitanje svesti je sve na zadnje i na zadnje. Šta će vam bolji primjer od toga nego kada gospodin Nikolić pobjedi na predsjedničkim izborima i umjesto da prvi korak bude da se obrati javnosti, on prvo trkne kod gospodina Gavrilovića da se posavetuje i da uzme blagost. Ja stvarno ne znam kada bi se s njim savjetovao. Čovjek je, evo i sada, pokazao da je drastično neobrazovan. Ja ne znam šta sa njim da se savjetuje. I šta znači uopšte blagost? Istu priču ponovi naravno i gospodin Dačić. Zato što to njima daje dodatni legitimitet među neobrazovanim ljudima da kaže, čovječe, pa njega patrijarh podržava. I onda svi trče po te, trče da daju ruku Ljupčić i trče po Blagoslov i sve ostalo. Od ljudi koji ne da nisu samo formalno pozvani da daju bilo kakve savete. Jednostavno nisu obrazovani da bi mogli bilo koga dodati na savete. Oni u svojoj organizaciji ne mogu da reše elementarne probleme. Država ne da neće da pomogne u tome, nego šta više odmaže. Srpska pravoslavna crkva je oslobođena svih mogućih poreza. Niko nema nikakav apsolutno uvid koje sredstva oni ubiraju.
A svako ko je vernik, pa mu se desilo da je ili u pitanju svadbe, ili krštenje, ili smrtni slučaj, pa treba da dođe sveštenik, zna i sam vrlo dobro kakav crni račun, još će se naljuti sveštenik ako mu nije dao dovoljno para koliko on procenio treba da mu da. Znači, kada rešimo te neke elementarne probleme, kada ih uvedemo u sistem, kao što često potežu to da u nekim zapadnim zemljama postoje takozvane državne religije, odnosno religije priznate od strane države. Da, ali to su religije koje plaćaju porez državi. I to su religije čiji vernici plaćaju porez svojoj crkvi. Ajde čikani da od tih 90% da kažu, ok, sad se raspisuje porez za vernike. Da vidite kako bi se pojavilo 0% vernika u Srbiji. Ajde da mu neko istera dinar iz džepa, da mu kaže sad moraš da platiš crkvu. E, to ne može. To ne može. Ali ovako kaže, kad je u ravnilovka, kaže, e, sad ćete lepo i vi ateisti, pošto mi smo većina. Moraju da shvate da zakoni i ustav ne postoje da bi se podilazilo hirovima većine, već da bi se poštovala prava svih. I to je upravo ovdje prekršeno. Pravo svih je da budu posebni i da iskažu svoju posebnost. Ako neće da poštuju naše zakone, deklaracija o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija je tu potpuno jasna. Pa, hoćemo da budemo deo sveta, ajde da krenemo tih nekih krovnih pravila koje važe i sve. Ja se nadam da će i ovakvi događaj, iako smo, da kažem sad, u zatvornom prostoru, pomoći da se napokon malo prolazi ova katastrofalna tradicionalna neznanja i da napokon krenemo na tim. Hvala Marko, puno... puno važnih stvari si pomenuo. Kada si rekao to, onu rođačku vezu kako neke informacije dolaze, palo mi je na pamet da i u ovom ludilu oko izložbe pozvala me novinar jednog tabloida i rekla je, dobar dan, ja sam taj i tada da vas pitam u vezi ovog Hrista, doslovce tako, kaže, na ovoj izložbi onda čita, tačno čita ono iz onog programa, nalazi se slika u kojoj je Hrist slikan sa drugim muškarcem koji ga mazi u bazenu. Ja se onako kao premotam u glavi. Dobro. Kažem, da, šta je pitanje? Imam dva pitanja. Prvo, zašto nije u reci? Ja kažem, to je čin krštenje, kažem, verovatno. Zašto nije u reci? Ja kažem, pa to morate vidjeti autorku, mislim, zašto vi znam. Kaže, a drugo, Hrist, i onda je nešto krene, kažem, ali na slici nije Hrist. Ona kaže, a ko je? Kažem, neki švedski maneken. Nekad ne možete da date odgovor na to pitanje, kao recimo pitanje juče koje je stiglo isto nekog od tih tabloida, kako komentarišemo budžet Pride od 700.000 eura. Kaže, mi smo danas objavili da je vaš budžet 700.000 eura, imate komentar na to. Vrlo je važno kada ovakve slučajeve spajamo sa nečim što se zove država, sa nekim resorima te države koji su odgovorni, pa sad nekako vratio bih se na vladanu i veru, na veru.